Nije neka nauka. Ajmo trči sad, trči bre, vjeri mi ti. Sad kad trebaš da trčiš, ti ne trčiš, ja ti spedi ovdje. Pazi, sad se backuješ. Aj, sad. Otkreniš op, ajde. Da, to sam ti skupio. Šta, u mutilu se nisam video. Ja, trči sam pič, ajde. Sad ću ga slovo, ajde. Trči, samo trči mi ti. Stižem, pazi. Ajde. A, to je bilo teško, tičko, nakon... Ajde, uzbi tu pentu, jebamo, mačko. Budeš retardiran, ovaj kin, treba desni klik, jebani me. Samo, brate, trebaš da sačekaš, jevo te, nemoj da ubiješ. Ja ne mogu. Pa svi podjedili, bro. Meni izgleda ne radi ulti, bro. A ja tempujem. Pazi, R mi ne radi. Ajde, tempujem. Ja gledam, bro, tempujem. Ajde, tempujem opet. Už 15 sekund, da je uzemo ovaj to. Znači ja, ne možemo, ajde, ajde. Ali si da nas pokusi sve, gledaj mi help, ali... Sve obave da imaš li svoj skript, ali... Majke mi, ja ne znam šta da... Pa te vrda su skripte, ne bi umro 5 puta sam kod debil. Možda ih to i spomničaju, da se umro 5 puta sam kod debil. Da, da. Evo, Miki. Protektujem tvoje nevinu stanje. Miki, evo me. Budi se, ajde.